prva faza je do kraja novembra, mi imamo sreće i sa vremenom, tako da se nadam da će radovi biti u predviđenom roku i završeni, ta prva faza, a onda nas očekuje sledeće godine druga faza i negde za godinu dana, recimo sledeće godine, ovo vreme je pretpostavljeno da ćemo biti u novim kancelarijama. Pa za sada ima dve ideje, znači to su dve kancelarije, one će biti dostupne posetiocima. Jedna ideja je da bude eventualno istorijska postavka, pošto naš muzej ima etnološku, ima arheološku, a za postavku Ćilima treba dosta veći prostor. A druga je da se izvrši proširenje, da ceo muzej bude kao etnološka postavka. Vidit ćemo do sledeće godine, nama je bitno da ovo završimo i da muzej bude, odnosno cela kuća bude na raspolaganju za postavku. Što se tiče ovih kancelarije, nadamo se da će da bude baš onako kako mi zamišljamo, da svako ima optimalne uslove za rad. Jedino, ja sam sad i gradonačelniku rekao da ćemo imati možda već veći problem sa kadrovima. Naime, mi već ovu godinu, znate, to nemamo etnologa, nema ga u okrugu, nema ga šire u jugoistočnoj Srbiji koji bi bio slobodan da dođe, tako da možda ćemo već, kad ovo završimo, rešavati više te kadrovske probleme nego ove uslovne.